Gađa, evo ti upaljač. Gađaš me? Ne, evo ti. Ne gađam. Opet gađam. Šta si ti, žrtvica neka? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Šta hoćeš? Reci više, brate. Ajde, ostavi mi više, brate, prestani me mučiš. Jel hoćeš, brate, više? Ovo je boleština što me radiš. Bravo, ovo je boleština. Ubijaš me, uništavaš me. Šta sam radila, ležala i slonila se od tebe. Demoliraš mi mozak. Izdrkala me i otišla, krenula mi leđa, držiš prstiće u ušima kao. Kao da sam debil neki. Šta je poenta? Šta je poenta? Šta je poenta? Odgovori mi, brate, prestani me mučiš. Hajde da prestane ova agonija, molim te. Prestani da me mučiš. Evo, mogu te zamolim da prestaneš da me mučiš. Izživela si se, vratila si me za sve nešto tvoje što tebe jebe. Kriv sam ti za sve. Pa ti bre nisi tačno. Ne, ti nisi normalna. Ajde, idi, izađi, izađi, pusti. Šta ćeš ti mene teraš? Izađi. Neće ti odgovori. Zabole me kurac da izađem. Pa da. Zabole me kurac da izađem. Šta si ti? Šta si ti, mangu, neki me napušavaš on stop? Ne, mučim te, mučiš ti mene. Ti mene, ti si mene uništila ovde. Uništila, upropastila si. Ne pričam, ne pričam, ne. Ma neću bro, ja sam počela. Ajde, pokaži ti još gora. Ja počela. Ti si još gora. Ne viči. Užasna si. Ti si mene demolirala, upropastila. Ne viči. Otići ću, ne viči. Sereš po meni. Ne viči. I šta ako odeš? Ići ću, neću da slušam. Neću slušam urleke noći. Neću svakako dobro. Svakako sam ti malo pre sam ti svakako rekla, nemoj da vičeš, sklonit ću se i dogovorili smo se. Šta ti pojede? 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 Šta ti znači? Šta si ti debilčina neka? Šta? Sad ja tebi kažem. Jesi ti debilčina? Da, ti si. Jest. Da, ti si. Ja sam moram, ti si debil. Šta si ti? Drkaš mi, štiti. Ma, brate, ja ove drkaš mi neću slušati. Jesi uro šta? Slušam, brate, nikakva drkanja, obećala sam. Na sastanku sam obećala. Na sastanku sam obećala da neću da slušam da ću zapušiti uši kad vičeš i to je to. Sklonila se, brate, i čao. Vrtiš da bi izdalo da ti možeš da radiš šta hoćeš. Ne može to da se radi. Da pidiš u bivšeg dečka preko puta njega, da stojiš dok ja stojim sa strane kao debil. Kao debil jedan. Praviš me, napravila si me debilom ovde. Igraš se, življavaš se nada mnom. I življavaš se, sprdaš se. Ja sam tebi sprdna. Ja molim ljude da me izvedu. Molim. Ostaćeš samo večeras za stolom i ti i bivši dečko da pričate o svemu. Ja nemam šta više da pričam. A ti više reci šta... Nemoj da mi vičeš, nemoj da... Ja nemam više šta da... Ma ne prija mi, ne mogu slušati. Nema. Ne prija mi da slušam. Da u diskoteci ti pokazuješ sebe, jer si ti bitna. A u odnosu si sa dečkom. Ne mogu da slušam. Da stojiš preko puta bivše dečke da džuskaš. Ne mogu slušati. Mene on ne zanima, uopšte tako da... Odebre ne zanima. Ne pričaš o njemu, dečko me ne zanima. Ti njega ne zanimaš, to budi svesna. Dečka ti ne zanimaš. Ne zanimaš. Ne zanimaš ga. Apsolutno. On nije problem nikome, meni on nije ni najmanji problem. Ni meni. Ti mi praviš problem. Mene on ne zanima, zašto pričaš o njemu? Ti mi praviš problem. Ko te šta pita za njega? Kome rođe da li da će... Ko te šta pita za dečka? Za koga pitaš da li je dobro? Ko te šta pita za dečka? Preko puta koga ti stojiš dok ja stojim pored tebe. I lepo ti kažem... Neću da... Rekla sam ti, ostavi me na miru. Šta si rekla me? Ja sam tebi... Svi vide da me ubijaš, svi! Ja sam danas obećala... Ja sam vidio, jesi mislila ti da možeš da me drkaš i da misliš da sam ja debil, a da se ne vidi? Ja sam danas obećala da ja sa tobom neću pričati ako vičeš i ako to radiš, ti to radiš i to je to. Ti to radiš od mene, opet isto, a to svi vide! Opet ću otići. Javno vide. Sklonit ću se. Javno vide. Neću te slušam. Neću da slušam, brate, ošto nije mi do dranja, apsolutno. Ja sam s tobom pokušala najnormalnije da pričam u pušioni. Ja, ne ti, lažočino! Lažiš. Patološki lažovu! Patološki lažovu! Ti si patološki lažov! Ja sam u pušioni! Ti si osoba koja urliče čim čuje nešto što se ne sviđa. U pušioni sam ti smirenim tonom rekao. Vičeš čim čuješ nešto što ti se ne sviđa. Važi! Tako je. Ti ćeš da mi kažeš šta sam trebala. Tako je. Zato što je to tako i to ćeš da mi određuješ. Da. To je tako, to tako mora i ti si trebala tako i tako da kažeš. Naravno, kad si sa mnom u vezi. Da nisi, idi radi šta hoćeš.
Kad si samo u vezi, nećeš da stojiš preko puta nečega. Neću da pričam. Rođena. Ja sam u to što ulazim u komunikaciju sada da raspravim. Rođena. I onda si drkala i iskrivljivala kao reči moje, a onda da se ne ljubimo pred njim, nećemo ovo, nećemo ono. Da bi oprala to, umjesto kažeš da, to je pogrešno, neću. Ti nemoj da me smaraš, ja neću, to je tačka kraj. Lepim rečima. Ali si ti nastavila. Bojana je sve rekla, koje je bilo očevidac. I rekla je da, drkate, ali nemoj da imaš takve reakcije zbog sebe. Čula sam nešto je Bojana rekla. Da, uvijek ti se to je. Čula sam. Da, to je. Ma čula sam, okej, okay, mislim. Da, ma mislim. Ne mislim. Pa svi vidite. Okej, okay, vidite. Mislila si da se ne vidi tvoje drkanje. Ma vidite, mislila ma. Mislila si da se ne vidi šta radiš. Ma pusti me, bre. Pa vidi se, ja. Možemo ostaviš? Vidi se. Možemo ostaviš? Ja, neću. Pusti. Neću ja tebe da ostavim. To je dobro. Neću. Neću da ti odgovaram neću, ništa. Neću da pričaj sam sa sobom. Ja neću tebe da ostavim. Neću, shvataš. I ti to znaš. I zato me jebeš. Jebeš mi majku pričku svaki dan. Terorišeš me, drkaš me, ništa. Hoćeš ili neću? Ako si malo prehoćeš. Šta da te ostavim? Neću da ode. Neću da ode. Ja ću otići. Jo, ako me izvedu ljudi. Ako bi izvedilo otići... Jo, mislim da je više svima smešno da to slušaju, na tri dana. Ma nekaj mi izvedite mi, ti kako si ušao, ti kukaš, izvedite mi. Ma nema brate, izaći ću sam kako god. A to je smešno. Naći ću foru da izađem. Ja ću naći foru. Prvu foru koju nađem, neću izaći. Nije smešno. Znaš ti odlično što se gore. Šta? Vrata za tu... Onda ćeš ostati, brate, tu i rešava svoja, eto ti... Ma nema što je da rešavam, bre. Budu svoja. Šta ima da rešavam? Ima je karmi do kraja, nema se ljubiš, nisak i nema potrebe. A neću da ulazim u komunikaciju. Vidi, smešno, ovo je glupo. Smirenim tonom sam ti rekao. Ne želim. Smirenim tonom. Ne želim. Izdrkala si mi mozak opet. Opet, Marko ti lepo kaže ti još gore. Još gore. Još gore. Umesto da skapiraš, ti još gore. Da, da skapiraš šta radiš. Sto dečko ne može da skapira da ako mu ja nešto kažem prihvati, nego će onda skoči. Šta da prihvati? Da čuješ šta ti kažem. Da ćeš da stojiš pre čemu skakanje, bre? Da, da čemu skakanje i vikanje i skakanje žila, brate, iz glave, zbog čega? Ja sam ti lepo rekao. Zbog čega? Brate, sa mnom, te stvari ne mogu. Zbog čega to urlikanje, ja ne razumem. Lepo tonom, upuši oni. Džabe što si... Da trekaš, da dižeš to mi da me nazivaš moralno. Rekla što se kreveljiš kao kreter, moram. Ne, ti si se kreveljala, ja sam se kreveljio, tebi ti se rekao... A ti si onda izbacio jezičnu 43 godine, Pa šta, ti si, šta tu imaš? Bože, bez sada. Ti misliš, kripe se, ti si žena, već presmašno. Nisi dete. Presmašno. Nisi, pokvarena si do zla Boga, pokvarena si. Presmašno. Jako si pokvarena. Bezobrazna, pokvarena i lažeš. Lažeš, izvrćeš reč. Presmašno. To radiš, ja nisam presmašan. Vidjet ćeš da ja nisam presmašan. Vidjet ćeš. Vidjet ćeš da sve što sam ti rekao da će dobiti, vidjet ćeš, samo da nađem način. Pa ćemo ostaviš ili nećeš? Svako tvoje drkanje. Pa jel ideš ili ne ideš? Da ću dobiti, da ti oslobodim put tvoj. Kakav put? Da te smetam, kakav put? Ti, ja se tebi kadim, nema. Kakav bro, kakvo ja gađanje, o čemu ti da pričaš? Da ti oslobodim, to gađanje. Ti, brate, da neko boliš, ti ne bi me drkala ovako. Ja pričala, rešim problem s dečkom, on napravio skandal i još došao... Šta problem? Ja rešim, završio priču i ti meni izvrćaš... Još došao, bacio cigare sad na mene, kao. Izvrćaš mi, e, bacio cigare. Valjda si ti iskulirao. Izvini žrtvo. Ti si došao i bacio cigare. Nisi žrtva, nisi žrtva. Kakva žrtva? Ma nisi žrtva. Što bi bilo žrtva? Ti gađam i ti bacam. Što si bacio cigare? Ljuješ, vređaš, ponižavaš. Što si rekao malo pre... Ne znam s kim si pričao ispred. To sve radi. S kim si pričao? Ti žrtva nisi, bre. Niko nije ovde žrtva. A ti si žrtva. Ti kažeš, ti mene maltretiraš. Ti me maltretiraš. Pa ti si žrtva. Izvini, ti si žrtva. Ja nisam žrtva. Ti si ipak sam. Pa ja nisam žrtva. A ti si. Ja ću da odem. Ti si. Da vide ljudi da ja nisam nikakva žrtva. Ja ću da odem, devojko. Meni dupe nije zinulo da me snima kamera, da me slikaju. I to kurac me boli. Kurac me boli, ja sam se iskreno zaljubio i zavoleo. Iskreno i ušao u odnos. Ne glumim odnos, ne glumim i ne krivim tebe. Ni za što, što sam ušao s tobom u odnos. Ti meni kažeš da ja tebe... Prvo za dronove, niko nije znao. Dečko ih je puštao sa strane, nikoga nije ni video. Niti bilo šta. Možda je rekao, možda nije ni uradio. To niko živi ne znao. Ma ne zanima me, te dečko. Te ti što se loži. Dečko je završena priča. Pa dečko, meni nije problem. Živ zdravo, nije mi problem nije... Pa ni meni, bre, mene ne zanima, toliko, ne, neću uopšte da raspravljam, hoću da odmorim i to je to. Nije mi dobro, stvarno. Nije, sredi se, dopična večeras, pol sređena za emisiju da budeš bitna, a ne da, da ti je stalo što je meni, brate, loše i što sam... Loše ti što urličiš na mene. Upropastila mozak ovde, upropastila me načisto. Ti si ušao sa raspalim. Napravila budalu od mene kretena idiota.
Ti si ušao s raspali mozgom i sam si znao. Ne, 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 ti si mene usrala malo pre. I u pušioni, lepo sam te rekao. Nis. Ti slušali, ja jesam. Džabe. Pa počela da menjaš. Džabe. Nećemo da se ljubimo pred njim, onda ćemo ovo. I ubeđivala me. Ja pokušala normalno da ti uporedim. Evo kontradiktornost, još ovo ću ti kažem. Tvoja kontradiktornost. Ne, lažo si, neću da te dopustim. Tvoja kontradiktornost. Stojimo u kazinu, ja da vičem neću, ja nisam necivilizovana osoba. Stojimo u kazinu, dečko je prišao kod nas, gde smo mi bili, blizu nas. Ja sam sa tobom igrala, sprdala si sve. I dečko stoji tu i to gleda. I tebi je neprijatno. A onda kad su emisije, kad dečko opet priđe tu negde i gleda, gleda ka nama, a tu ti ne smeta da se grlimo, ljubimo i da blizu. Tu se ne osjećaš... Tu se ti ne osjećaš glupo, a osjećaš se u kazinu. Ko je rekao da mi smeta grljenje ljubljenje? Ne, kako ti je neprijatno... Smeta mi da gledaš kao i u emisiji kad je... Kako ti je neprijatno u kazinu, a nije ti neprijatno u emisiji, da sediš tu kod je bilo. Neprijatno mi, rekao sam i za stolom, da ne sediš preko puta njega. Sinoć, jasno, pred Ivanom sam rekao, isto to. Isto i za kazinu. Ja nisam preko puta bila uopće. Isto, da sediš, a da ne umeš, da me zakriš i ne poljubiš pred njim. Ali ja sam tu kazinu igrala i ljubila, pa ti je to smetalo. Nisi, nisi, igrala sa tobom. Nisi. Ne vič. Apsolutno džuskaš za sebe. Apsolutno ne. Rekao si da je bila tvoja poslednja žurka, sad si lažov. Nisi. Bila je žurka super dok nisi stajala preko puta. Ne mogu ti slušati. Evo ne. I opet ti kažem. Ne mogu da vič. Opet ti kažem. Ja svoj glas čuvam. Mnogo si, brate. Ja svoj glas čuvam. Mnogo lažeš, mnogo si pokvarena, mnogo si, brate, nemam reči ponašanje prema meni. Govno prema meni, najveće ikada. Ikada. Drkaš me kao niko nikada. Useravaš mi se u mozak svaki dan. Useravaš. Useravaš. Za stolom ustanem i plak pričam. Neću, brate, da platim nikog zato što... To si radio. Pričam ti se. Ne, ovo što ti kažem, to si ti. Prema meni si zla i pokvarena. Drkaš me. Ubijaš mi mozak. Uništavaš me. Da, to radiš. To radiš svaki dan, non stop, ignorišeš me, ne ljubiš me, teraš me od sebe. Okej, neću, evo, ja ću se sklonim da ti ne bi bilo loše, da ne bih bila zla. Svaki dan. Ja ću biti dobra ako se sklonim. Ja sam dobra ako se sklonim od tebe. Pitam, ja ću biti dobra. Ne, nego me ostaviš ako ćeš tako da budeš. A ću biti dobra ako se... Evo, ja ću se sklonim, pošto si ti ovako, ona sve ti je pored mene. Ako si tako, okej, sklonit ću se, brate, nema problema. Nego se promeniš prema meni. Laži. Grliš, ljubiš, maziš, da, promeniš... Nemoj da mi vičeš, bre... Ja ne znam šta je, bre, s ovim... Da, ubila si me, bre... Nemoj, dečko, da vičeš, dečko. Šta da mi, kako da pričam? Meseci mi imaš urlikanje i nastupe. Pa zato što ti to radiš. Ma da, jes. Ti si kriva. To si ti. Ti si kriva, ne, ti si kriva. Ti si kriva, priznaj jednom krivicu. Nećeš. To si ti, Nenade. U svakoj sezoni si tako. A sve se vidi. U svakoj sezoni, to jest u odnosima si takav. To svi znaju. Ti si kriva. Ti si kriva i ti lažeš. Ti si takav u svakom odnosu. Ja to što pre ukapiram, bit će mi lakše. Ti si patološki lažov. Ja ti kažem da si lažov. Što pre ukapiram da si takav, bit će mi lakše. Ti da si prema meni bolesno. Što pre ukapiram da si takav u odnosima, bit će mi lakše. Što ja nisam... Ti si loša! Što ja nisam bila u prethodnom odnosu takva? Nisi! Ti nisi dobra! Što tako? Bila su druge dobre! Što nisam bila u takvom odnosu? Jedna nije bila! A što ja takva nisam bila u odnosu? Zato što je dečka bolao kurac i gori su te, ti si ga ljurila! Ti! Nije ga bolao kurac! Bolao ga kurac! Jeste ga bolao kurac! Nije! I dečko je kao rekao ili tako ili tako! Ne, nije ga bolao kurac, tvrdim! Bolao ga kurac, dečko je radio... Zaključila sam da ga nije bolao kurac. Ali mene ne zanima da se vraćam. Ne zanima me da se vratim. Ali mene to ne zanima. Ali mene to ne zanima. Kad sam ja rekla da me zanima se vraćam? Njega boli uvo, totalno. A kad sam ja rekla? A kad sam ja rekla da me zanima? A ti si ovo što si ovde. To si ti. To si ti. Prema meni si jako pokvarena. Jako bezobrazna. Ti misliš da mene zanima ko mene hoće, ko neće? Šta kažeš? Misliš da me zanima ko hoće? Ne, mene zanima. Mene, jer sam ja u tom odnosu. Nije niko drugi, ja sam s tobom u odnosu. Ali mene zanima da li on mene hoće ili neće. Ne, prema meni si loša. A šta tebi tu nijesto da li on mene hoće ili ja njega? Šta si ti mešaš u to? Šta stojiš preko puta? Pomeriš te, brate. Šta pomeriš te, bre? Ju, pa ti si hit. Ti si hit. Ne zazoveš reakciju, šta? Kakvu bre reakciju izazivaš? Pa što stojiš?
jer mi je nebitan, ne vidim ga, vazduh. Protiv prirodno, nije prirodno uopšte. Vazduh, bre. Nije prirodno. Meni vazduh, mene ne zanima, može da stoji. A sad ti dečko, meni smeta to. A kako tako menjaš to? I sekundu se ako ja ti odgovorim, ti menjaš tvrdnje. Koji to je menjao priča bez... Kažeš, prihvati, neće se, kaže, mene je zanimanje vazduh, kad ti kaže, ali meni smeta, nebitno šta ti, meni smeta. Nebitno mi, ti stojiš preko puta njega, meni smeta da... Ali mene ne zanima, ni on, ni njega. Meni smeta. Njega, brate, dečko, normalno ne krade svoje, ja s njim nemam ništa, ja s tobom imam. Ti, kad stojiš preko puta njega, smeta mi tvoje ponašanje. Nešto je on tu... Kako moj, ako mene ne zanima, dečko? Ti, zato što mene ne vidim ga. Mene zanima to što ti stojiš preko puta njega, meni smeta. Meni lično smeta. Ja ne mogu to da podnesem, kuma mi. Kao što sam rekao i za stolom. Pa što si ga dozvao u reality? Šta? Znao si da će ti kuvati. Ti si ga dozvao u reality. Znao si da će ti kuvati. Došao zbog sebe. Ako je... Tako je, došao zbog sebe. Neka ti se zahvali, šta ti kuvaš? Ne, meni niko se zahvali, došao zbog sebe. Pametno, iskoristio priliku. Sad sam siguran u to. Da ni zbog koga nije došao. A to trebaš ti da shvatiš više. A ne da me drkaš. Ja sam tebi pričala dok nije ušao. Šta? Te stvari. Ja si pričala pre poremetit. I kad je ušao. Te on, te ovo, te ono. Poremetit. Šta da te poremetit? Ne. Ja sam tebi rekla. Ne, te kriviš da si ušao sa mnom u vezu. Ja sam te kriv, ja sam te upropastio se. To si... Ne, nego što sam iznosila sve te stvari. Nimalo potrebe. Šta je da pričam da ga blatim? Ne, nego ti je bilo savršeno otišao. Si ispala bi još gora. Priča šta ti nije odgovaralo. Ne, nego iznošenje prljavog veša njemu sad kao da je bitan dalje ono ono. Koga je jeb? Nije veši, dečko, samo. Koga boli uvo, brate. Rekao je kad sam ja rekla pa je potvrdio samo. Ne, ti si trebala da pričaš... Što dokazuje da je Miona nije lažo. Da je sve tačno. Sve što je Miona rekla... Prema meni si lažo. Sve što je Miona rekla, on je potvrdio. Prema meni si lažo, izvrćeš reči. Sve je potvrdio. A ti lažeš sa mnom u odnosu. Ti lažeš. Izvrćeš mi reči. Kažeš jedno, pa pričaš sa tobom. To ti radiš, izvini. Ne, ti si lažo. Ja sam izvini. Nećemo da pričamo o lažovstvom. Šta ti pričaš sa lažovima? Mene, brate, ma šta ti pričaš sa lažovima? Ma šta ti... Evo neću da ti pričam više ništa. Opušta. Ma neću, brema, daj. Ne zanima me. Ni ovo ni odnos da ti ureče. Ti ja kažem nešto. Kurac, što imaš bre karmin kad mi se ljubi, ljubit ću. A ni ovo ni odnos, izvini. Ljubit ću devojku kad ima karmin, jebe mi se za njen karmin što ima. Kad mi se ljubi, ljubi. Trebalo je malo da pratim. Trebalo je malo ja da pratim odnose pre pa da vidim ko je kak, da znam. Vidiš kako su dobre sve bile prema meni, samo jedna loša. Kako jedna ako si iz dve imao pakao? Pa ne, druga mi, brate, nije posvećivala pažnju, ali nije bila, nije me jebala ovako mozak. A si jebala s drugima? Jebi ga. Nije te jebala? Pa jebi ga, otišao sam iz odnosa, nisam se vratio odnosu. Ali nije te jebala, kažeš? Nisam se vratio odnosu. A nije te jebala. Ja sam odmah raskrstio. A nije te jebala. Ali ti si rekao nije te jebala. Ali nije mi drkala mozak ovako, nije mi ovo bilo. Nije te jebala. Nije ovo bilo. Ali dobro, nema što si jebala sa drugima, bitno da tebe nije jebalo umo. Baš. A u jebot. Ajde, skloni mi se. Ma skloni mi se, bre. Tvoj dečko savršen, bivši bio... Skloni mi se. Evo, mene on nije jebu u mozak. Možda je neku drugu i mene u mozak nije. Ja saznala to tek par dana pre ulaska. Savršen ti taj obraz bio. Tek saznala par dana pre ulaska. Ali me nije jebu u mozak. Gledao me ko malo vode na dlanu. Pa dobro. To što je samom sebe bio prioritet... A što si otišla? Pa ne može neko da mu ja ne budem na prvom... A što si otišla ko ti je savršen? Zato što ne mogu ja nekom da ne budem na prvom mjestu. Znači, nije bilo savršen. Ali me nije jebao mozak. Pa čekaj, ti si meni na prvo mjesto, kako mi vraćaš? Ali tebe jebao mozak, jebala. A kako mi ti vraćaš? Jebala se s drugima, kažeš da te nije jebala. Pa stavala me kurac za ljubav. Pa kako kažeš da se nije jebala? Sad ćemo nju da dovučemo. Mene ona ne zanima. Sad ćemo nju da dovedemo. Ne ja, mene ona ne zanima. Sad ćemo da je dovedemo. Pa ti si prvi sad rekao. A ja neću primetiti. Da te nije jebala. Ja neću stajati. Ti si prvi rekao da te nije jebala. Ćošak gde je ona. Svaki ćošak. Da, to sam ja. Zato što poštujem osobu s kojom sam, znaš. Vidim kako baš kaže se izvičeš na mene ovako. Mnogo me poštuješ. Ne, ne, ti mene prekaš, nisi žrtvica. Ne mi četiri godine. Baš ti mene poštuješ. Ti si mene ubila psihički. Baš si me ispoštovao. Ti mene prekaš, baš 4-7. Naš dogovor od pre dva sata baš si ispoštovao, vidim. Mili si, ja sam lepo rekao pušioni. Lepo stali i ti si nastavila. Ne, dogovor je bio da ti posvećujem pažnju. I to, a ne da ne komuniciram sa svojim dečkom. I to što se desi, to što se tebi ne svidi moje mišljenje, pa ćeš ti ja praviš skandale. Izvini. To što se, to nismo malo pričali o tome. O tome nismo raspravljali. Zoveš me moronom i kuriš mi da je normalno da stojiš preko puta i ubeđaš me kako mi, neću onda ni da se ljubim pred njim. Pazi, neću da se ljubim pred njim.
Pa ako ti je bilo glupo da se ljubiš, da si se bez veze u diskoteci, što ti je normalno za stolom. Pa rekao da mi je glupo da se ljubim. Rekao, ja sam, pa zato što smo se ti ja ljubili i grlili i igrali. Ne rekao da stojiš preko puta njega. A ti ja smo se i ljubili i grlili i igrali ispred njega. Ali ne rekao da stojiš preko puta njega ti i da možda pogledaš od njega. Meni to ne odgovara. Dobro, jebi ga, takva je situacija, mali je prostor, jebi ga. Nije tako, može se izbjegnem ili jednu. Ma da. I kad sam se mulo s tobom, nisam ti bio blizu. Izvini, molim. Kako si izbjegava, izvini? Lep, nisam ti bio blizu. Do sad, kako si izbjegao? Sedeo sam levo, bio sam levo kod onih aparata, sedeo sam kod Marka, stajao sam desno, nisam ti prišao. A on si me gledao sve vreme. Nisam ti prišao, ma moja stvar. Pa on može da me gledi od ozgu i od ozgu. Ali ja ne vidim, mislim preko puta njega. I mene to ne zanima. Ali ti u njega svako gledaš, bio on gore ili dole? Ne, gledam tebe. Ne, ti u njegu. Ne, gledam tebe. Ti kad si sam ti gledaš ko gleda u mene. Ne, gledam tebe. Velika razlika, ne. Gledam tebe. Ne gledaš u mene. Tvrdi. Ne gledaš. Gledam tebe, koji si preko puta njega, ovako. Ne gledaš. Ovako stojiš. Gledaš u sve ljude koji u mene. I čustiš ovo tvoje, preko puta lika. Gledaš u sve koji u mene gledaju. Ne, preko puta lika, sad mi on fokus, zato što je bivši dečko, o tome se razgovore, mene to jede. Ljudi koji mi nisu bili ništa u životu, pa što su ti oni bili fokus? Jebi ga tad, da, on je, on, ovo mi je, on nema ništa s nama, niti s nama, ali ti... Tri osobe nevezane od njega su ti bile problem. Jebi tri problem, hoćeš ti isto kažem koja, mislim, neću kažem koja, ja znaš za koje si mi govorila, isto. Dekla, meni da, problem. Zašto si to gledao, sjeti se. Ti jesi gledao, ti si ja sam priznao. Gledao. Ja gledao? Da. U te osobe? Da. Ja ih gledao? Da. Da vam je gledao? Da. Sram, da. Da. To je tvoje mišljenje, to ti tripuješ, to je tvoja ljubomora. Ne, to su devojke rekle. Dve. A to su one rekle, a nisam ja. Pa ja videla one rekle. A to koje tebe gledaju... Jel Stanislav rekao da ja gledam u njega, izvini. Neko kaže za Stanislava da stojiš preko puta njega, neću. Nije pa on je rekao da ne gledam, ja sam rekla da ne gledam. Ali ti stojiš preko puta njega, meni nije prirodno, ne mogu. Nije mi prirodno da ti stojiš preko puta bivša. A dve su rekle da gledaš i ja videla gledaš u dve. Da, ja sam vidio koga gledaš u kazini, u koga si gledala za stolo. Ja vidio, ja gledam tebe, gledam ti oči. Za stolo. Da, za stolo. Onda, da, seti se onda. I u kazini. I to kako? Šta i to kako? Ja sam od blage veze. Slobodno reci, blage veze ne mogu. Da, znaš. Ma pojma nemam. Ja u tvoje tripove ja više ne mogu da ulazim. Šta ti misliš kako? Ma da ja znam o čemu ti pričaš. Ma pojma nemam. Preko puta tvog dečka dok si sa mnom nećeš. Preko puta mog dečka? Da. Au, Nenadu kapire, nemam dečka, brate, toga. Brate, o brate, na šta sam ti ja, ono, to ti biće baš dečka. Baš je sad cool. Brate, tako si rekla brate. O, izvini, evo te. To ti je bivši dečko, izvini što sam se izrazio pogrešno. Preko puta bivšeg dečka, stojiš sa sadašnjim dečkom. Pa? Je bolesno. Je bolesno! I kao džuskaš, kao koji... Znao si da čuće ako tako nastaviš, zahvali se sad što nema veze, on nema veze, ja ti kažem opet ponavno. Pa tebi kuva što on u blizini, kako nema veze sa tim? Ne nego što si ti u blizini. Ne on, ja opet kažem ti, preko puta njega. Pa tebi će srce ispasti ako budeš ti preko tu, kad budu bazeni i sunčenje, pa ti ćeš umrat. Sigurno. Ti ćeš umrat. Sigurno. Pa neću se kupam u jezeru. Pa sigurno nećeš preko puta njega ti, ja nećemo biti tad zajedno sigurno ako budeš pored njega. Nema znači šans. Tu si večeras. Nema šans. Si tu večeras. Šta? Si tu večeras, ako znači, nećeš biti zašto sigurno pitaš? Tu. Zašto pitaš? Pa pošto pitam, evo da znam. Zašto pitaš? Šta ti je bitno? Rekao si nećeš sigurno biti, a, sad pričaš o bazenima, sad sigurno nećeš biti zanat. Pa, pa da vidim jel pričaš istinu ili lupetaš glupost. Šta ja pričam istinu? Pa za to da li ćeš biti tu, da li ćeš biti na bazenu, moram da znam. Zavisi od tebe. Daj mi še jedan cigaro, idem da se kupam, znači... Nisam... Znači, okej, okay, znači... Što mi imitiraš, znači? Što mi imitiraš? Ajde sad ti, da ti gađam. Ti skačeš, ti urličeš kad te imitiram, karikiram. A zašto si da ti mene karikiraš? Znači, šta ja da počne teram haos? Rekla si brat. Pa? Ajde si rekla brat. Pa? Ja sam tebe malo pre iskarikirala kad se ti... Onako... Ti mene karikiraš i da me ne vređaš. Ma što ti sad to radiš isto? Opet si mi izvređala. I ti si mene, šta si mi sve ovde rekao? Jesam ti rekao. Ovde, ovde. I tamo, šta si rekao? Rekla si mi moralno, tamo ti nisam ništa rekao. Ona nije normalna, ona mene teroriše. Da, teroriše. Teroriše, da. Joj, da, teroriše, da. Jao, ja da neću te terorira, obećala, vidiš da ti sklonila sam, ti vidiš ja se sklonila, više nema toga. Ti si se sklonila sam. Sklonila se, ja se pomerila. Nemoj kad se, hoćeš ti da... Ne hoš. Ajmo. Hoš pljuš, pa ližeš. Nemoj kad se, hoćeš ne ide. Kakva bre devojka, šta si mi rekla sve malo pre? Pa šta si izvijela? Pre tri minuta. Ajde, reci mi šta, nisi sam šta.
Slobodno reci, izjasni se. Slušaj, ti kaži, te manipulacije. Me mažeš govnima pa da se ljubimo, to ne ide. Ja to ne trpim, a to svi znaju. Ja ne trpim tvoje ponašanje. To me gađaš. Isto, što si ti malo, samo sam ti dobacio. Samo sam ti dobacio. Ne, hoću se ljubiti, mislim, djelaki...